Evo nas ljudi, čao, dobrodošli. Dobrodošli na Arabiju. Sinatra igra s Mađarima, a plavi igrač igra sa Hunima. Sa mnom je Dleti, moj kokaster. Sad će on to vama da objasni kako se igraju Litvanci. Litvanci s Mađarima. Sad kad smo već to sve skupa, Mađari imaju, ja mislim, po svemu sudeći bolji feudal age. Još pogotovo u ovom matchupu gdje su Huni, pitanju, znači Huni ima generalni problem malo da se volaju. Pa se moraju malo osloniti više na spirmene, naravno svoje skaute. Pa vidit ćemo, ovo su vam ILO igrača, vidite i sami 1626, 1612. Ne loši igrači, znaju što rade. Pa da vidimo kako oni to rade. Znaš kao je zapravo jedna zanimljiva stvar? To će se natrala imat. Vidim... Oće? Misliš da neće? E, on kad vidi slona, on ne može da vodi. Au, vidim sad ne. Ali kako se mislim reći da oba igrača imaju identične mape. Peris napred, Gold, Angold, iza. Jedino kaj su možda Huni malo otvorenije, imaju 3 woodline oko TC, a ne 4. Ono, zanimljivo kako budu odigrali ovo. Vidi se da Sinatra nije u formi. Na 2 sekunde idle TC-a. Ali Lejem je na mjestu. Uspješno. Uspješno, Lejman slon. Znači u gejmu u kojem igra Sinatra, kad neko nema slona, to znači da ga on ima. Tako. Zapravo to znači da ga je Sinatra već pojel. Da. Sinatra je sad Dokov Sensei. Dobro. Pošteno. Broj villagera. A ova jadnik još uvijek traži slona tu. Nije vidio na vrijeme šta i kako. Sad će... Našao je Hunt. Morat će ga gurnit ako žele ostati u ovom game. Inače, mađarski scout imaju besplatan attack upgrade kroz doba. Tako da, ne samo scouti. Znači, to Mađari dobiju kod civilizacija, to se odnosi naravno i na spearmene. I na knightove i gdje god se odnosi attack upgrade iz blacksmitha. Dobro, da vidimo. Scouta. Možda će biti counter lane. Neće, kasno. Ne. Pa nije ga uopće scouta. Tako da ni ne zna di je. A što je main gold? Da. Koro je našao slona, ali nije bilo. Da vidimo. O, vidi ovce. Dobro, mil. Mil, ali nema villagera na milu, nema potrebe. Da, kad ima slona. Vidimo kaj ide gledat. Sada je pitanje kako da Sinatra iskoristi tog scouta najbolje kaj more. Pa, najbolje je još da scouta mapu, eventualno gurne jelene, mada ja bi još tražiti protivnikovu bazu. Mislim, zna gdje mu je baza, ali gdje su resursi. Kada ga je lejmal. Opa, villageri idu napred. Idu villageri napred. Ovaj milal, ili kaj bude? Kaj planira s njim? Forward baraka. Ovo je neki all-in archer play. Zanimljivo. Da. Da, već ima dva. Mislim da bude par miliše možda iskočilo van, kaj ti veliš. Pa ali zato mu nije trebalo 4 villagera. Da, Miliša, Toweri, Polova, Parčari. Ovo bude malo grda. Dobro, našli woodline.
Dobro, sad... Pa će za jedan tower, nije na kamen još poslu, mislim. Da, da. A mislim, kuriš kaj onda gdje naš Beris? Čak ova se fajta u Dark Age-u. A nemam pojma. Više ovim villagerima. Ovo je sad već malo... E, vidiš, to ti je desperation. Graniči, da, ovo sam htio reći. Baš graniči sa očajem. Viš kaj se događa dok ljudi ima dinaješ slona. Zapravo ne da ne mu dinaješ, nego još pojedaš ti. Ono. Psihološki utjecaj. Sad... Kaj mislim, realno kaj da dropa towera na taj woodline. Onak. Baš mi zanima kaj vidi. Da. Ja mislim da to on radi zato jer nije našao drugi lumber camp. Pa mislim da mu je to jedini lumber camp. Jer vidiš scoutanje od plavog. Scoutanje tam naći, Mila. Sad a sad bude naš ili. O, ne bude našao. Našao je scout. Našao je scoute, da. I zapravo dobro sad da mu je to našao sam jedan lumber camp. Zanimljivo. Ide man at arms. Okay. 4 man at armsa ima. A ovo će biti neki full feudal commitment kući kompletno otvoren. A da, kojiš huni, realno nemaš baš ni neke predobre opcije da se zavolaš. Ide na kamen s jednim villagerom. Ide ih valjda s više, ali nema ni za lumber camp. Da, ono sad Sinatra u čemu razmišlja kao ok, ja sam tu dobro, da, idem da. S ovim scoutima. U bazu, i sad će biti presretan kad vidi ovu baraku nasred, Jel, znači da se Spearmeni, trebaš im neko vrijeme da se vrate nazad. Da. Evo ga Spearmen. Ide sad na putu, jel bude skužil? Ide ovaj na kamen. Znači ovo bude definitivno tower rusha. Vidimo, još nije vidjel. O, Sinatra, poti si, šta? Ovaj ne trza. Ne trza. E sad vas tu pokval s villagerima. Sinatra ima plavog skauta u woodlineu. Dobro, nije to tako lošo. Pa ne. Dobro, ide na archere. Archer range je dole za Sinatra. A kaj ovaj planira? Osim barracksa, apsolutno niš koliko vidim. Možda ima vuda za archer range. Teško. E sad mi je tu dropa tower na ovaj woodline. Dobro, zanimljivo. Ide i market. Okej, okay. Pokolj na berisima. Grdo. Da. A nema tri spearmena. A svi su izvan pozicije, kako vidim. Nije loše ovo za plavog, ali je loše. Ali je dovoljno loše. Da, dva villagera je izgubil. Bez veze. Još ima idle TC, kaj vredi još dva villagera. Znači 4 villagera za ostatku. Ono. Za ništa. Još je na kamenu. Kaj mu je relativno samo korisno za castle. Još jedan manji villager na woodline. I još jedan manji. I još jedan manji. Sad, Sinatra ima problem sa drvetom i seli se na sredinu mape. A, dobro. Možda bi mu čak dobro došao i tu neki tower. Ali, ono, dok god drži protivnika u njegovoj bazi. Da. Nije baš ni toliko potrebno. Kužiš. Da. Paziti bezobrazluk. Jer ima military presence tu. E, vidi ovaj bezobrazluk. Sad cepa Sinatra na gold. A nema ni za svoj mining camp, evo sad ima. Da, opa, još jedan tower. Au. E, ovo je već bezobrazno. Ovo je sad već tower. Ovo stvarno je bezobrazno. Je bezobrazno, da. A gle, problem ima doma jako grdi. Znači imaš 6 scouta, 2 spearmena. Ovi 6 scouta ubiju ove spearmene. Da. Mogu i pikat vrlo lako, ne pazi, šta se dešava? Ne, oba dva odjednom, jebem ti sve. Udri, tuci. Dobre, ajde gubilje samo dva.
Kao je relativno ok, dobro, 3. 2, 2 scouta sam je. I to je jednoga scouta izgubilo od villagera. Sada vas tu kvazi jednom potukal. I još 2 villagera manje. Ne, ovo se odlično isplati sad. 3 villagera manje. Oho. Znači sve ukupno je deficit u 9 villagera. A ovo je market, ide još jedan posebno još jedan bezobrazan. Bezobrazan. Ali, ne da, dva scouta ne budu napravili. A da mi ima i archera par. A mislim da bi to moglo ići gore. Iće gore sigurno. I da se spirmena reši. Ali ono što plavi nije napravio sa ova ostala tri tavera, nije ih volo. Tako da bi se mogo se natra teoretski zaletit s villagerima to da pješe. Da, istina, istina. Dobro, ovaj tu tower kod woodlina prvoga je... Ja zavolan, a svejedno ga moraš diagonalno preskat. Još jedan zanimljiv tower. Zanimljiv game. Okej, okay, dobro, kaj je tu? Da. Vidim da su ovi menatarnosi već ovako dugo poživili. Sinatra 42 villagera, plave 35, idle TC. A, minuta. A dobro, sad i Sinatra malo ubija idle TC. Ima čak više od ovoga. Ali dobro, ima jako puno. I defanzivni tower. Kod plavog kuće na kamenu. Aha, da. Vidi da mu nije dosta. Viš. Samo spearman ima. Dobro. Ovaj tower je otišao gore. Ovaj ekstra bezobrazni tower. Da, ekstra bezobrazni tower. Sad je problem... Če ekstra bezobrazno uzi fletching. Da, baš sam htio reći. Fletching kad dođe... To će postat ekstra opasno. Evo, scouti su našli neki mali damage. 7, a više znaš da su naš spearmena nego on damage, ali gledaj, još jedan tower. Pa ovo je veljda toweraša i sebe. Dođemo, a da, kamen, dobro. Znači kad je to blično na tower, counter toweraš. Da vidimo, ovi archeri još uvijek nemaju fletching. Ali ako da, zasjednu da. Gore, pokraj mila jako puno ovih farmi će dinajat. Da, ovaj i gold scout. More dinajat. Jao, ovo ovaj skuplja scout, lik. Ima ih jako puno. Oh. Da, ima i 2 i još 4 v kivu. Zanimljivo. A ne bliš se baš s mađarima fightat. Svaki villager koji se natra ovdje ubije je vrijedan. Jako puno. Ja, neću sad reći koliko za je vrijedan. Vrijedi duplo. Ali duplo od čega? Duplo od nula je sve do nula. Mislim da će Sinatra sad kupit hranu i ići u kasle. Da. Mislim da mu je to najpametnije. Mislim da skuplja kako se zove, stone da kasle dropa negde tu. U svojoj bazi da počisti tower možda. Ili možda od te kasle dropa ovoga. A da vidimo sad. Ispod. Sinatra ispod tavora. Nije Sinatra s brojima, nego Sinatra ispod tavora. Pa dobro, upalo je to nešto villagera. Zgubilje villagera. To dost, 3. Sad Sinatra zna. Zakaj se više ne fajta ispod tog tavora? To je malo zanimljivo. Malo čudno. I to je bilo sve bez fletchinga. Da. Da je bilo fletchinga, bilo bi još više mrtvi i scouta. E to je hrabar u... Ide i Sinatra svoje tavere baca na farming. A dobro, gledaj, zna da ga... bude annoying. Da bude malo nezgodno. A vidiš, sad ovaj ima scouta u njegove ekonomije. Vraća milo za drago. Mora ga, hoće ga potjerat pod te njegove tavere.
Da. Da vidimo. Ali ne da se. Ima, je našao tu. Nije našao stone. Dobro. A mislim vidi stone, ali ne vidi da, da se natra. Da, da, ne vidim, uzima. Da. E, Sinatra Click of Castle Age, ovaj nije ni blizu. Ne vjerujem baš ni da će uskoro kliknuti. Ne, nema šanse. Mislim da su ga ovi scouti koštali toga. Pa da, sad malo blesavo izgledaju, ajde, tu su napravili malo neku ekonomske štete, ubili su dva villagera. A dobro, dva villagera, mislim, na 12 i taj TC idle time. Ne znam, baš da mu se previše isplatilo. Sad će Sinatra. Archer armor. Sad će ići kao archere. A mislim može sad kad uđe. Kad uđe u... A dobro, a ima 20 archera, 21 archera, tako da. Realno mora i pičit po crossbowmenima tak dugo dok ne izgubi. Dok ne izgubi te archere, ne? Opa, još jedan bezobrazan tower. Samo, sve bezobrazniji. Pa da, ovaj tower je naslonjen na barracks. Mislim, to je... diš bezobraznije. To graniči sa... Jednoga da nasloniš na tower center, tamo center. Da, još ono, i si. A viš, tu su i archeri, ja mislim da si natraje možda mogu ovo probati denajat, ali okej. Okay. Nema žurbe. Ide u Castle Age. A nije, pa dobro, zapravo mogel bi noje, da. Šta ćemo sad, ovo će biti GG. Opa, cupa. Ide Madla fletching. Uh-huh. Ide na crossbow. To me je dosta pametno. A čekaj, aha, on je tower postavljao, zato nema. Ali ide da, fletching, plavi sad je istražio fletching, da. Sad će ovi... Tower je biti još više. A vidi ovoga, znači on je dropal dva towera na gold. Znači očekuje probleme. Sad bi on mogao kliknuti u castle. A dobro, Sinatra već ima dva knighta, ide siege workshop naprijed. Da. Dok ovaj uđe u castle, mislim da će ekonomija biti poprilično ugrožena. I sad je već ugrožena. Da. A ovi... Hvala se mene dam si unutra, a ima tu 4 villagera koji su idle skroz. Tak da ono. Ni dobro. Nikako. Dobro je Sinatra ovaj, još ovo sve i odradio. Da, definitivno. Messy je game, dosta je neuredan. E, sad znamo čiji si ti fan. Mesija. Samo neke Messi, da. A evo, padaju villageri na farmama. Baš će ovaj tower koda jedan su, i drugi. Koda su odgulina. Ma i treći. I četvrti. Da. A, vidi ovaj Morenja, ti si s towerima. Sinatra čisti tavere u njegovoj bazi, neće u svoje. Kao to me ne zanima. Dobro. I, neko malo prima od TC Fire. Uuu, villageri protiv ramova. Malo. Da, ali sad kad plavi uđe u Castle Age, on realno ima stable 2 i moće napraviti koliko knightova? 4. To je to. Da, ali kojiš njemu fale upgrade-u, a čak ima Bloodlines. A Sinatra nema Bloodlines. Nema, dobro, ali Sinatrini su jači zbog mađarskog bonusa. Je. Dobro, aj hunski se... Evo, i stable-u je brže, ovaj... Brže rade, ali to je... Ali to ti ne znači ništa ako imaš golda sa mene 4 knighta. Sad pokušava se neke napraviti s monasterijom, ali... Nemaš golda. Drugi ti si. Na drvo. To je, moram priznat, lagano ambiciozno. I pa možda da ga je tu stavil na gold. Jer golda mu fali. Ali to je ono. Sinatra igra nomad ovaj game.
njegova baza se proširila sve do protivničke baze, ide TC na ovaj nesigurni gold. A gle, ti si se stavlja na nesiguran gold da ga osiguraš. Tako je, to je osiguranje. A dobro. Už jedno kaj sad more Mangonel na ova dva tam centra. Ali ima 4 knighta, pa... Najzgodno. Ne, na goldu, Sinatra pa... će uzet sav gold što pripada plavom. Da... Pa to je zapravo dobar plan. I onda dojde doma. Počisti bazu tavera i... Koje je to bezobrazni tavera? A ovo je već... 10. Znači, onaj koji nije bio bezobrazan, to je ovaj koji je stavljao sebi u bazi. Da. Fight. Ali ovo je zapravo najbezobrazniji do sad. Jer to je tavo je... između Bereksa i Archery Range. Da, pik bezobraznost. Jojojojoj. Aha, tu dan mu dinaj ove farme. Aha. Brle, pametno. I ovaj da pronađu sad ovaj gold. Ide, ne ide. Jako puno archera je skupio ovaj. Sinatra. Samo tu stand ground. Ima ballistics, nema ballistics? Nema još ballistiku. Ima bodkin i to je kao dosta. A čak će isplitat. Pa da. Realno ima kada 4 knighta, ima monka. Tako da mora relativno dobro defendat. Od svega ima i Mangonela za TC, što je sad praktički šahmat. Da, da, sad kreće su presija na sve strane. Da, još ovi tu tavari su samo slightly annoying, više više. Mislim, bezobrazno, ali... Samo ostaje na tom da je bezobrazno. Da. Uskoro će Sinatra imat svoj castle i mislim da bi more Sinatra... More castle dropat ravno da, da. Tu da, da, na TC. Tipa ovoga uništi s Mangonelom i onda između ova dva kaj su ostala gore. Da ide jedan bezobrazni kesla. Ali ovi archeri budu sad... Htio sam baš reći kako im je našo lijep spot, ali... Da, da. Nije baš lijep spot jer je u range UTC-a. Da, ovaj popravljao. E vidiš, zato ti je dobro imat Litvance. Už digneš castle i onda imaš kill forts, 9 range-a. Ide castle drop. Ide? Da. A mogo ga je... Nije baš, mogo ga je malo napred. Ovo nije dobro, Sinatra ima... kakvog ja poznajem. Nije bezobrazno. A dobro, gle, ova ima dosta... Kako dost Mađari još šamare vuka. Mm. A evo, scouti gore su se aktivirali na farme. To se natra ne vidi, a vidi dobro. To će biti bam bam. Ok, bezobrazni tower, onaj zadnji je srušen. A Sinatra dropa pristojni castle u bezobraznom game. Le, dok su neprijatelji bezobrazni, ti moraš biti pristojan. Učitiv. Da. Evo je ostalo bez drveta. Da, ovo je ostalo bez drveta, ne bih popravljio ti si. Jadan. Ne znam kaj je očekival tu iskreno, ali... Ovdje ti si. Uš. Ide, opa, dva knighta manje. Nije, bude, ne bude. Sad je ono, dva knighta manje, dva knighta više. Je. Taman. Au, sad će archeri da se pogoste sa villagerima. Ako ostanu, naravno, na životu. Christmas came in early. Ili? Dobro, Sinatra i dalje nema Bloodlands, da, ali mu ne treba. GG. Da, ima archere iza koju još. Njemu niti ne treba Bloodlines u toj situaciji. Dobar game je. Jer on nema nikakvu vojsku iza toga. Samo monkove. To vam je to.
GG. Zanimljivo. Toliko je onaj Lem mu teško pao da je morao ići tamo rašat. Da. Poslao ga je prek ruba. da, na mračnu stranu. Zamračilo mu se. Zamračilo mu se pred očima.